Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. U ovoj emisiji govorimo o slikarstvu, književnosti, zanatstvu i našim mladim talentovanim Pazovčanima. Uživamo i u dobroj muzici. Blago onome ko zna da ne zna, a hoće da zna. Pogledajte ko su moji i vaši gosti. Next Band. Putokaz i uteha u životu. Talentovana Brankica. Diplomirana ekonomistkinja, slikarka. Trostruki prvak u šahu. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote, Mimi, svečane i modne frizure, nega kose keratinom, B-Babulous, Steam Pot, brazilsko ispravljanje kose, zaštita kose Olaplexom, novo, hit u svetu, Split Ender, uklanjanje ispucalih krajeva kose, profesionalna šminka, nadogradnja noktiju, potamnjivanje tela, airbrushom, nadogradnja svilenih trepavica, japansko isrtavanje obrva, trajna šminka, usana i kapaka. Salon lepote, Mimi. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pozdravlja vas Saša Ignjatović. Poštovani gledalci, pogledali ste ko su moji vaši gosti. Muzikom kao i obično počinjemo naše druženje. Volimo da smo veseli, raspoloženi, raspevani. Sava Maksimović i Next Band. Dobar dan. Dobro mi došao. Bude sam šao. Jesi dobro? Jes. Dolaziš mi iz Pećinaca, odnosno Popinaca. Okay. Nekako tu je Beška, Novi Banovci. Sve je tu. Gde ste se, kako ste se uopšte našli vas troje? Pa ovako, u jednom restoranu u Novim Banovcima smo počeli da sviramo, ja i kolega turista. Da se nađemo kao prva proba da bude. Dejan i Ljena će nam se nešto kasnije pridružiti. Da, Biljana. Biljana, da. Našli smo se kao da probamo, nikad nismo svirali i onda smo počeli da sviramo, skoro već godinu i po dana sviramo zajedno. A kako to ide, ko oceni? Da li je to dobro ili nije dobro, ili Biljana dobro pevala ili ne, ili Dejan dobro svira ili ne, kako se zajedno usaglašavate, kako to ide? Pa, šta ja znam, ocene gosti, ocene... Ali vi među sobom? Pa, ocenimo je mi, da rekla. Mladi ste, tebi je 22, da. Dejanu je 18, da. Biljana je isto modolika, nećemo pitamo koliko ima godina, da. Ali je mlada. Šta se sve peva? Gde ste sve nastupali do sada? Pa peva se sve, većinom se peva narodna ova naša muzika. Nastupali smo po raznim restoranima, kafićima, svadbe i tako to. Koliko je teško opstati, obzirom da je jako puno bendova, svi hoće da pevaju i sviraju, i ko zna i ko ne zna. Da, pa teško je. Ima dosta bendova i mnogo ih rade, razumete. Svi traže poznatije neke bendove sad. Pa ste vi sad poznati. Pa, do negde. A što Next, ste se dogovarali koje si mislio? Pa Next, to je bilo, dogovorili smo se za stolom, vidjeli smo plašu od soka Next i kao Next. Jeste razmišljali možda vas dvoje, ti Biljana, da se pojavite na nekom takmičenju, to vaše kolege pa, praktikuju? Pa smo, ali ne još, praktikuju svi, zato i mi neđemo. A što ne još, misliš još da se... Pa još je možda nismo još spremni. A kad ćete biti? Pa ne znam. Za jedno par godina? Pa tako. Da mi pozovemo Biljanu i Dejana da nam se pridruže pa da mi zapevamo. Može. We'll be right back.
On je pesma moje duše, kratak pljusak posle suše. On je pesma moje duše, sa njim život nije bajka, priroda mu loša majka, sa njim život nije bajka. Znam da laže me, znam da vara me, kraj ponoći prosjak zore, sa njim bit će samo gore, promeni ga srce moje. Znam da laže me, znam da vara me, kraj ponoći prosjak zore, sa njim bit će samo gore, promeni ga srce moje. Lažni biser crne boje, on je biser želje moje. Postelja mu moja školjka, a greh mu je teška boljka. Postelja mu moja školjka. Znam da laže me, znam da vara me, kralj ponoći prosjak zore, sa njim bit će samo gore, promeni ga srce moje. Znam da laže me, znam da vara me, kralj ponoći prosjak zore, sa njim bit će samo gore, promeni ga srce moje. Promeni ga srce moje. Nema me, ja tako dugo nisam živ, srce i duša venu mi i uvek suze krenu mi. Nema me, ma znam ja dobro da sam kriv, i evo molim zadnji put, samo još minut ostani. Samo oči da ti gledam i da priznam sve, ne odlazi jer ja nemam život bez tebe. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. Nema me, ma ko da sam na drogama, i kada znoj me obliva, ko da me nebo dosiva. Nema me, ma sam ja dobro da sakrim, i evo molim zadnji put, samo još minut ostani. Samo oči da ti gledam i da priznam sve, ne odlazi jer ja nemam život bez sebe. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj.
i u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. Samo ne govori da je kraj. Jeleni poljima jure, krilate košu pesnjima. Ja bih ka sreći pošla, al nemam snage u krilima. Ja bih ka sreći pošla, al nemam snage u krilima. Tužna su zelena polja, tužni su izvori. Košu te ljube, a gde si sada ti? Tužna su zelena polja, tužni su izvori. Jeleni košu te ljube, a gde si sada ti? Poljima jure, jutro se miluje s njima. Ja bih ljubav sa tobom, al nema snage u krilima. Ja bih ljubav sa tobom, al nema snage u krilima. Tužna su zelena polja, tužni su izvori. Košu te ljube, a gde si sada ti? Tužna su zelena polja, tužni su izvori. Jeleni košu te ljube, a gde si sada ti? A gde si sada ti? Next Band, poštovani gledalci, sa nama, Sava, Biljana i Dejan. Ja se planira još neko gostovanje, jel možemo da znamo gde uskoro pevate, a da nije zatvorenog tipa? Pa... Sve su otprilike zatvorene, tako? Sve su otprilike zatvorenog tipa. A gde ste do sada pevali? Jeste pevali ovde u Inđiji, okolini? Pa u Inđiji, po... Pazova okolina? Pa jesmo, jesmo. Većinom po lokalima, privatne. Kako to krene? Svatne. Jer se gleda reakcija publike, jel vi imate neki vaš repertoar, kako to krene? Pa krene, kako da vam objasnim, krene kada zovu... Ne, kada dođete i kada počne da pevate, šta krene? Prvo lagano ili... Pa da, prvo lagano. Vi se unaprijed dogovorite šta ćete pevati? Da, imamo mi unaprijed svoj repertoar koji je kad se krene, a posle kad krene... Evo, čuli smo i nekoliko pesama, čućemo još, to je to u stvari što vi pa, volite da pevate. Da, to je a šta ti je, šta ti volite? Pa ja većinom praktikujem narodnu muziku. Dobro. Ja sam od malena slušao narodnu muziku i mnogo pesama znam i to je to. Već zabavno je i nisam baš toliko spretan, ali pevamo sve. Šta se traži, to pevamo. Dobro, ali trebao bi da znaš. Pa trebao bi da. Ti nikad ne znaš gde možeš da zaradiš i koliko možeš da zaradiš. A kad smo kod zarade, kako za cenu, dogovarate se? Pa dogovaram se. Jel još neko može da bude u bendu ako zatreba? A može, ako zatreba uvek. Dogovaram se među sebe ako... Kažemo, to je ta cena, znači to je to. Dobro, vas troje je sasvim dovoljno, ali recimo može još jedna harmonika, gitara, tako je, bubnjevi da. Ili već tako, ali onda to utiče i na cenu. Šta te nisam pitao, a bitno je? Ja ne znam. Hoćeš ti mene nešto da pitaš? Ne, ja šta da vas. Onda to završimo. Hvala. Samo hvala što ste bio moj gost. Želim ti puno uspeha, pozdravljamo Biljanu i Dejana, dobri ste, talentovani ste, mladi, treba još dosta toga da naučite i nadam se da ćete se naučiti, da ćete naučiti, a kada postanete popularni nemojte da se uobrazite pa da me zaboravite. Ne, neće. Sve najbolje. Hvala.
lutam tražim obećanu sreću kao vetar kroz noći jesenje. Ti mi reče, potraži me nekad tu u senci gde šumi jesenje. Ti mi reče, potraži me nekad tu u senci gde šumi jesenje. Sjeti se ako hoćeš, zaboravi ako možeš, volim te, volim, milo moje, kosu i ruke, sve što je tvoje. Istina moja, iz lepih dana, meni je s tobom, meni je s tobom sreća obećana. Pitam retke, prolazike žune, gde te krije ulica široka? Ko bi znao kad u ono doba našoj sreći ne beše svedoka? Ko bi znao kad u ono doba našoj sreći ne beše svedoka? Sjeti se ako hoćeš, zaboravi ako možeš, molim te, volim, milo moje, kosu i ruke, sve što je tvoje. Istina moja, iz lepih dana, meni je s tobom, meni je s tobom sreća obećana, obećana. Slađano moje, slađano, i oko moje plave dno. Slađano moje, slađano, i oko moje plave dno. Ljubav me tvoja opila, ko da sam vino popila. Ljubav me tvoja opila, ko da sam vino popila. Slađano moje, slađano, i sunce moje vatreno. Slađano moje, slađano, i sunce moje vatreno. Ljubav me tvoja opila, ko da sam vino popila. Ljubav me tvoja opila, ko da sam vino popila. Ne znaš ti mene, ni moje čari, samo mi jedno veče podari. Najlepše snove nosi sa sobom, baš mi se noćas ljubi sa tobom. Dotakni me, dotakni grudima, ja donosim sreću ljudima. Poljubi me, poljubi sada, i ostaćeš večito mlada. Dotakni me, dotakni grudima, ja donosim sreću ljudima. Poljubi me, poljubi sada, i ostaćeš večito mlada.
Ja sam ti čovek čudesne moći, ostani sa mnom u ovoj noći. Rođen za ljubav i lepe stvari, ostani sa mnom, sreću ne kvari. Dotakni me, dotakni grudima, ja donosim sreću ljudima. Poljubi me, poljubi sada i osjećeš večito mlada. Dotakni me, dotakni grudima, ja donosim sreću ljudima. Poljubi me, poljubi sada i osjećeš večito mlada. Ja sam Borka Dakić, državni šampion u obaranju ruku. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. A sada, poštovani gledalci, moja gošća, hrabra, provokativna, iskrena, uspešna i prva erotska spisateljica, Zorana Šulc. Dobro mi došli. Bolje vas našli. Ovo mi se dopada, prva erotska spisateljica, mogla se da kažete u Srbiji. Ovako će misliti ljudi da sam već u svetu poznata. I u, mada... Srbiji, u Srbiji i u svetu. Dobro. Nismo se videli od vašeg prvog romana, ali tako, umeđu vremenu vama cvetale ruže. Ne, pa od drugog, zar nisam bila ne, posebna? Ne. Tako da su vama cvetale ruže, pa onda tri posle toga, bravo, jeste. Pa da osim i cvetale ruže, ne znam, ali ja sam uvek zadovoljna. Tako da, neka dobro, nešto cveta. Bitno je da nešto cveta, neka knjige cvetaju, neka tako se prodaju. Tako i doživjale su i par izdanja, plus doživjale su fenomenalne izdanja. Tri, treće izdanje. Pa Ukus greha prva je skoro 10. izdanje, reći, među vremenu. A kad se završi jedan roman, je li vi to tako onda pauzirate malo, sad ću da se odmorim, pa onda krenete da pišete? Ja ću da pauziram, međutim ja toliko ideja imam, toliko ima interesantnih priča oko mene. Jel zapisujete ili kao Suzana što se boji da kunca, da je neko nešto ne izbriše na kompjuteru? Zapisujem, ja stvarno imam neku svešćicu pored sebe, zapisujem. I problem je kod mene uvijek početak, kako da počnem i sa kojom pričom da počnem, jer toliko ima interesantnih životnih situacija, tako da to je uvijek problem. Ja onda kad krenem, vi znate, ja to u roku 6 nedelja napišem i to je to. Jeste nešto promenilo u svesti naših meštana u Srbiji, gledalaca, slušalaca u vezi intime i u vezi? Jel se više priča o tome nego što se pričalo? Pa ja vam prilaze, ja vam kažu? Ja mislim da se od uvek pričalo, samo što se sada otvorenije priča o tome. A šta je to sputavalo naše ljude da otvoreno pričaju o svemu? I da kažu što ih boli i kako bi voljeli i što ne bi voljeli? Šta ih je sputavalo? Mišljenje drugih. E sada su valjda rekli, baš me briga što drugi misle, ja imam svoje mišljenje. Uvek je to, ljudi uvek paze kako će drugi da reaguju na njihovu situaciju, na njihove odgovore, na njihovo ponašanje. Mislim da je to veoma pogrešno i da polako imaju neku svest o tome da treba da budu slobodni i otvoreni. U glavi mi je ona scena sa prvom knjigom, šampanjac, bunda i jagode. Hoće to biti i u predstavi tako? Da pa, kažemo da je moguće da ćete... Znate šta, jako je teško od jednog romana napraviti predstavu. Miloš Jagodić je to fenomenalno odradio, taj scenario. Nama je veliki problem što smo to kasno završili. Počela je već pozorišna sezona. Razgovarali smo sa direktorom u pozorište Vuk Karadžić, međutim oni su preuzeli pozorište Bokslu Buha, to jest predstave da budu kod njih. Tako da vidjet ćemo, prvo moramo da imamo pozorište, sve ostalo je inače gotovo. Ali dobro, sve u svoje vreme, ko zna zašto nije sada to zaživalo. Ali nadam se do kraja godine da će biti. Strpljen, spašan, tako se je, time tako vodite. Tako je. Ja se vodim time i uvijek mi kažem, ko zna zašto je to dobro. Dobro da napomenemo, znači, vaše knjige Ukus greha, pa je potom Stani srce, pa evo ovdje vidimo i Žongler. I Tren neizbežnog, i... posljednji roman. Dobro, autobiografske? Prva knjiga je bila autobiografska, sve ostalo su istinite životne priče, romani su potpuno različiti i ja sam veoma, veoma srećna da ljudi koji su pročitali moje knjige me zovu, da mi daju divne komplimente i da uvijek sa nestrpljenjem iščekuju neku novu knjigu. I su se prepoznali vaši junaci? Svi se prepoznaju, ali čute naravno o tome. Ali ljudi koji čitaju prepoznaju sebe u nekim segmentima. Likovima. Ja nisam pisala o njima, naravno. Žongler je, čini mi se, pisan u muškom rodu, ili tako? U muškom rodu i to je eroski thriller.
A otkud toga da ste se setili? Recimo, nisam se ja toga setila, moram iskreno da priznam, nego jedan moj prijatelj Ivan Golušin, vaš kolega, on mi je predložio da pišem. Što bi ne bi napisali? Tako bi I onda sam ja rekla, Ivane, pa kako ću ja to, međutim, ispalo je fenomenalno. A kada vas pitaju koja vam je knjiga najdraža, koja vam je dete najdraža, šta vi pa kažete? Da kažete sva su mi deca draga, jel vi tako da, kažete? Da, da, naravno. Vulkan je stao da, iza vas, ili tako? Vulkan je moj izdavač, na čemu sam veoma zahvalna. Pazite, ja sam u to vreme bila potpuno neko nepoznat no name, međutim, knjiga je napravila takav boom. Da ja još dan danas se pitam da li je sve to istina, pa se štipam tako neki put. Nemojte previše. A ne, pazim. Ili je li vas neko štipne? Pa sve zavisi kome štipne, dozvolim ja to, ali ne svakome, da se razumemo. Lepo je kad vas neko štipne. Nežno. Da. Poslednja knjiga, odnosno nije poslednja, ali za vas najnovija, ali tako, Tren neizbežnog, šta se dešava sa Anom? Ona je bogata, je li pomalo razmažena, pa se to možda njoj malo obija o glavu kasnije? Pa, razmažena je u tom smislu kako su roditelji vaspitali. Naravno, jedinica koja je sve dozvoljena, roditelji koji imaju novac i koji žele da njihova čerka bude nešto posebno. To svaki roditelj naravno želi, ali verovatno su to uradili na neki pogrešan način. I ona luduje dok joj se ne desi jedna situacija koja taj tren neizbežnog se dešava, koji totalno menja njen život. Je to opomena za sve nas? Da. Ne mora da znači. Ne mora da znači poznaju ali ljude. Ali da se ne ponašamo tako, to pa, sam mislio u tom smislu. Tačno znam što ste me pitali, ali poznajem masu ljudi kojima se desila, da kažem, ajde sad neka nesreća ili nešto što bi trebalo da ih upozori da promene način svog življenja, ali oni to nisu uradili. Sve zavisi od osoba. U svakoj vašoj knjizi pričamo o ljubavi. Pa ljubav je nešto što nas pokreće. Ljubav je bitna da bi živeli, preživeli. Koliko god mi da kažemo da je to nebitno i da se opiremo, to je jedna velika laž. Ja volim da volim i volim da budem voljena. Muško-ženski odnosi pa, također? Pa naravno. Prisutni? Moraju da budu prisutni, to je sve isto ljubav. Ali i borba, naravno. Uvek veća ta borba, ko će da bude pobednik. Lepo je pričati o ljubavi, lepo je pričati o svemu sa partnerom, ali nije uvek bilo tako. E pa ne znam, nisam živjela pre 100 godina, pa ne znam, moram da vam kažem, mogu samo iz romana da pročitam, ali kako je bilo, ne znam. Nisam živjela pre 100 godina, ali hoću da vam kažem da se nikad nije tako pričalo, nije bilo to takvog razgovora. Pa, nekako ste vi to pokrenuli sa vašom prvom pa knjigom. Jesam, pokrenula sam negde, pokrenula sam tu otvorenost, pogotovo kod žena, one su mi zahvalne na tome. I mnoge žene su mi rekle da su čitajući moj prvi roman zatvorile neki krug u svom životu koji je bio otvoren i koji im je smetao u tome da budu stvarno ono što jesu. Tako da eto, ja im dođem kao neki psiholog. Još počet ću i to da naplaćujem, ne bi bilo loše. Jeste nešto ostavili kod kuće, je li sveska nešto upisana u toj koji pišete, koji uvek je nešto sve kreću. Mene. Da, da, da. El šarate, el brišete, el... Ne, šaram, naravno, precrtam nešto. Ja uvek ima koncept kako ću da napišem jedan roman. Međutim, kada počnem da ga pišem, tu se toliko toga promeni. Posle toga padne mi još neka ideja, pa ovaj lik, neko koga poznajem, ubacim naravno s tim što ja uvek promenim imena, to vi znate, to svi znaju. Ali ipak se nikad roman ne završi onako kako sam u startu mislila da će da bude. Puno toga mi padne dok pišem na pamet i tako da nikad ne znam kakav će biti ishod. Šta nas očekuje u petom romanu? E pa nećemo još o tome. Neka se ovaj malo sada čita poslednji. Promocije ste imali, imaćete? Imala sam divnu promociju, imala sam nekoliko promocija, imala sam divna gostovanja. Ja sam jedna srećna i zadovoljna osoba. Jeste i pre bili zadovoljni, recimo dok niste počeli da pišete? Ja sam uvijek... Ili vas je pisanje nekako je tako otvorilo? Ne, uvijek sam bila srećna i zadovoljna osoba. Uvijek sam želela da pišem, ja sam uvijek u školi lepo pisala, ali verujte mi da nikad nisam sanjala da ću ovako nešto doživjeti, ovakav uspjeh sa knjigama, da ću uopšte da izdam neki roman, tako da ponosna sam na sebe i ponosna sam što ću mojoj deci
i mojim unučićima da ostavim nešto iza sebe. Kažu, čovek da bi bio pravi čovek treba da sagradi kuću, da zasadi drvo i da napiše knjigu. Ja sam sve to uradila. Vaša deca prvu knjigu nisu pročitale. Neće ništa da čitaju i ne znam da čitaju. Ne govore dobro srpski i dobro je što je tako. Dobro. Zarana, hvala lepo što ste bili moje gošće. Hvala vama. Želim vam puno uspeha. Nadam se promociju u Staroj Pazovi, okolini, da ste tu negde u blizinu. Pa pozovite me, pa ajde nešto da organizujemo. Ne bi bilo. Hvala vam puno. Mogu ja vama da poklonim ovaj posljednji roman? Jel možemo mi da osetimo taj tren? Sigurno će ga. Jel ga osetimo ili ga ne osetimo? Osetimo ga, svako to osedi. E sada je naravno pitanje kako će ga ko izneti posle toga. Kako ga vi iznosite? Srećni, zadovoljni, nasmejani, ne spavate. Uvek različito, zato i kažem uvek različito. Neki put pustim i suzu. Hvala se najbolje. Hvala vama. Ja sam Jasna Đokić. Gledajte emisiju U ritmu grada, slušajte moje pesme, poslušajte moj najnoviji CD, Aj što je otišlo, otišlo je. I puno vas ljubim i pozdravljam i želim vam puno pozitivnih misli i sreće. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Vidite upravo u kadru čestitke, a to je vrednih ruku delo moje gošće i vaše Brankice Mitrović. Dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našli. Dolazite mi iz Beograda. Iz Beograda, tako je. I vi ste ovo sve lepo smistrili. Odakle ideja uopšte da ovako nešto počnete da radite? Ova tehnika se zove quilling. Na internetu sam videla kako se radi, tu sam tehniku naučila. Gledajući razne tutoriale, dopalo mi se, krenulo mi je i eto. Ovo možemo, to su, je li tako, čestitke? Jest, to su čestitke. Za sve prilike? Za sve prilike, rođendane, svadbe, krštenja, za sve gde želite nekog da obradujete, da to nije obična čestitka, štampana čestitka. Čestitke su rađene kompletno ručno, od sečenja, savijanja, lepljenja, tako da je zaista jedan poklon unikatan. Koliko vam treba sve to da napravite? To je papir koji vi učite ili tako, tako pravite? To je hamer, ovo je jest. Jako lepo, ovo nešto. Da. Ili tako, to je i cirkoni i sve. Jest, da, da. Znači, to je hamer u boji. Hamer. Tako je, koji ja posle sječem na... Cirkoni, dobro su rekao. Da, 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 i cirkoni. Dobro, to je novogodišnje, ali recimo, znači mogu za sve prilike, evo, mogu, recimo, tako ovako otvara, ali tako ovdje tako se može pisati tekst. Da, da. A što vam kažu kad ste krenuli? Da im se to jako dopada, pa, jel poruče nešto? Da, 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 da. Poruče, ja već imam neki krug ljudi koji redovno to za sve prilike, sve čanije koje imaju, poručuju. Uglavnom se ljudi oduševe na prvi pogled. Jel to može biti i pozivnica za venčanje, pozivnica za krštenje, bilo šta? Tako je, sve, sve, da. A jel stignete li to sve toliko toga da napravite? To stignem. Pozivnice na veliko se naručuju ranije. Mislim, danas svi svadbe zakazuju skoro godinu dana unapred. Tako da... A koliko vam treba vremena da se to napravite i kakve su cene? Jel mogu uopšte ljudi da priušte sebi? Mislim, ipak je ovo ručni rad. Mogu. Ja sam cene formirala naspram cena štampanih čestitki u knjižarama. Znači, jedna ovakva čestitka je 350 dinara, što opet za ručni rad... takav unikata nije... Moje si srce, koliko je recimo ona? Isto, sve te velike su 350, tako da ljudi mogu da ih kupe, što je meni vrlo važno. A koliko su inače ovako u prodavnici još negdje? Jeste vi totalno proveravali? Jesu. Kažete, to je ista cena, slična cena? Nije ista, nešto su skuplje, recimo tu u knjižarama 280, 300 dinara. Ove kutije su interesantne, ajde to da nam pokažete, to isto je neobično, tu svašta ima. Da, evo ona se otvara ovako, pa ima još jedna. Ovo je mesto za poruku, ovo je kao čestitkica i ovdje ima mesto za poklon. Dobro, je li crvena slična ili? I crvena je isto, samo je drugačija pahulja. Ove su rađene konkretno za novu godinu, znači isto se mogu raditi za bilo koju priliku. Pretpostavljam da su vaše kupci najviše žene. Pa nisu. Nisu? I muškarci poručuju? Da, da, dešavalo se na izložbama kada odem, recimo, u velikim tržnim centrima. Još jedna ovde kutija, to i da i ovo i ova isto lepa kutica. Ovo je drugačija. Mesto za porukicu, mesto za poklončić. Tako da... I šta kažu dame kada dođu? Jel mogu uopšte da se odluče šta će da... Pa velikim je problem da se odluče da kupe kada oni imaju pred sobom 30 ili 40 različitih čestitki, to onda stoje pa biraju pa mi pričamo i u toj priči u stvari najviše i uživam.
Ili imaju one neke želje, oni neke želje? Da vam kažu, hoćemo ovako, hoćemo da se nešto doda, napiše, uvek. Boja. Imaju, imaju. Da, i ja uvek izađem u susret. Znate li koliko čestitki imate? Trenutno ne znam. Imam, ono što imam kod kuće, to je jedno. A kako to izgleda? To vam je ovako sve na polici, oni dođu, kupci dođu, pogledaju, izaberu. Uglavnom se poručuje preko interneta, znači preko Facebook stranice, oni to vide šta ja imam ili izraze želju šta bi oni hteli ili su već poručivali ranije pa hoće nešto slično, a kad odem na izložbe, to onda bude drugačije. Znači, to se sve iznese, lepo da se vidi. Pa vama treba baš da. Poprilično prostora. Pa treba, da, imam ja neki svoj pano gde se to stavlja, sto, tako da... Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, Brankica Mitrović, da se pogledaju. Mogu, to je moj profil, a stranica se zove Moj Quilling Ćoše. Tako da tu su svi radovi od početka do ćoše. Da upamte gledalci. Moje Quilling Ćoše. Tako je, baš srpski pišem. Povuku pišemo. Mogu i povuku, da. Ili engleski, kako već je napisano. Pa može i na engleskom i na srpskom izaći će ista stranica, tako da... Jeste razmišljali možda o nečemu novom da uvedete ili je to to? Pa ne zadržavam se nikad na tome što trenutno imam. Počela sam od skoro da radim i velike albume. Ali to je još u početku. Albume za slike. Tako je, albume za slike koji su isto rađeni od korica, preko stranica, dekoracije, svega, sve je rađeno ručno. Jeste imali potrebu za tako nečim, neko je poručio? Ne, dopalo mi se. Sve što sam uradila, prvo mi se dopalo, posle to ljudi vide, pa onda krenu da poručuju i to tako ide. Uvijek se trudim da to bude nešto drugačije, da bude nešto novo. Je li vam suprug nešto pomaže ili ga to ne zanima? Pa konkretno kad ja radim, on ne radi ovo što radim, ali radi sve drugo što treba da se uradi. Ipak tu treba dosta istrpljenja i pa treba, kako ne, treba, da. Koliko vama treba vremena? Mislim, treba da dosta vremena odvojite. Pa za jednu čestitku mi treba između 2 i 2,5 sata da ja nju od početka do kraja završim, s tim što ja svaku trakicu isečem svojom rukom. Znači, ne postoji mašina koja to seče. To sečem sve ja, znači od početka do kraja 2 do 2,5 sata. Jeste nešto ostavili kod kuće? Je li vam kuća uvek u papirima? Naravno da jeste, da, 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 jeste. To su gomile papira jer uvek morate da imate i alat i papir. Hoćete izlagati negde uskoro, jel planirate? Pa planiram sada za 8. mart, još se nisam odlučila gde to ću videti, ali planiram za 8. mart neko izlaganje nekada. Cena je sasvim pristupačna, mislim. Pa jesu, gledala sam da to ljudi mogu da kupe. Jer nije mi zadovoljstvo samo da je napravim. Da napravite, a da neko ne može to da plati. Tako je, a da to neko ne može da kupi, mislim, onda to ne bi imalo smisla nikako, da radim za sebe, to je opet, kad znam da je moja čestitka nekog obradovala, to je onda prava stvar. Jel vam dođe neko preko preporuke da kaže da je negde video, pa... Dođu, da, dođu. Čak su sada počeli ljudi koji su dobijali na poklon da kupuju za poklon svojim prijateljima, tako da i to je važno i lepo. I lepa uspomena. Da, neki su ih čak i uramili, tako da... Brankice, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vama na pozivu. Najlepše ime na svetu. Hvala. Evo ja ću vama ovu puticu, to sam videla da ste lajkovali na Facebooku. Hvala lepo, se najbolje, budite maštoviti. Pa mislim da će se to i isplatiti. Pa hoće, sigurno. Hvala lepo. Molim. Ja sam Milica Krasmanović, slušajte moje nove pesme i ostanite uz emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, o slikarstvu u narednim minutima. Moja je vaša gošća Nela Radomirović, slikarka iz Beograda. Dobro mi došli. Dobro veče, bolje vas našla. Doduše, vi ste u Pančevu rođeni, ali ste već nekoliko godina. Jeste, da. Talentovane su Pančevke i Pančevci. Dolaze mi iz vaše kraja, veoma ste talentovane. Pa u svim segmentima. U svim sferama jeste. I umjetnosti, društva, sporta, da, tačno. Ima dosta poznatih i uspešnih i sportista i umjetnika iz Pančeva. Dugo se već bavite slikarstvom? Pa ne dugo, ne bavim se dugo. Zadnje 3 godine, manje od 3 godine, intenzivno. Ali to mi ranije bio hobi. Ali zadnje 2,5 godine, da kažem, mi je profesija. Šta volite da slikate? Nešto ćemo kasnije gledalci pogledati vaše slike. Pa volim da slikam. Ja sam kao i pevač koji zna da peva sve. Ja volim da slikam sve. Nekad sam orijentisana na, recimo, mrtvu prirodu, pa mi to nekad malo dosadi, pa onda pređem na arhitekturu, pa onda pređem na aktove, pa pređem na pejzaže. Zavisi od trenutnog stanja. Znate kako umetnici to imaju svoje faze,
od senzibiliteta u tom trenutku i od svega zavisi. Ako ste originalni, evo sad bih pojao ovu. To breskve ili jabuka? Pa to su breskve. To su breskve. Dakle, originalno da bih pomislio da vidjet ćemo i ostale vaše slike. Grožđe, yes, to su da. Trešnje ili višnje, sad ne znam šta je baš tačno. Pa imam ovoj trešnje, da. Trešnje uglavnom. Vi to voće inače volite, povrće da jedete. Pa onda... da, volim da jedem voće, jeste. Jedem voće i slikam voće i voće se najviše i traži, da vam kažem. Ja sam na mojoj prvoj izložbi htjela da malo eksperimentišem, da vidim šta se to ljudima dopada od mojih slika, pa sam napravila tako jednu izložbu koja je bila šarenolika, da kažem. I bilo je tu i aktova, lepih mojih drugarica, mrtve prirode i pejzaža i arhitekture, svega je bilo, čak i ikone radim. I toga je bilo, ali se ispostavilo na kraju da je ljudima najinteresantnije, što je meni bio onako totalno, nisam očekivala, voće. Voće i mrtva priroda je najinteresantnije. Tako da to najviše i radim, ono što se traži prosto. Je li uspete koju sliku i da prodate? Kako da ne, kako da ne, to je moje izbor iz egzistencije trenutno, toga živim od slikarstva. Inače sam po struci diplomirana ekonomista, ali sam, eto, život demantuje. Često, tako i mene sad, i tako da se bavim slikarstvom prosto. Imali ste i kolektivne, ali i samostalne? Imala sam kolektivne izložbe, da, a imala sam prošle godine dve samostalne izložbe. Jedna je bila prošle godine, tačno pre godinu dana, Ustanove kulture Palilula, a druga je bila u Narodnom pozorištu u Beogradu. Obe su bile jako uspešne. Ja sam prosto iznenađena, premda sam ja nova u tom nekom svetu umetnosti. Ja sam bila baš prijatno iznenađena kako to sve prošlo, kako su me prihvatili, kako sam sve pohvale dobila. Ja sam prosto, rekao, čoveče, ne mogu da verujem da sam to ja sama, da sam to ja uradila prosto. A kakva je kritika? Kako prihvatate kritiku? Ako je ona dobro namerna? Pa, uglavnom su pozitivne kritike. Niko još nije rekao, meni se to ne sviđa što ti radiš. Ili to ti baš glupo, ili ne znam, svi kažu baš ti super. Sve što radim, svi kažu baš ti super. A kada dođu kod vas ili imaju neke želje, ili kad im kažete da biste ih naslikali, portrete, kako reaguju? Da li hoće da pristanu? Pa, trenutno radim neke aktove i portrete jedne moje prijateljice. Ona je pristala. Pitala sam da bi želao da mi pozira, da bude na mojim slikama vekovečena, ono je rado pristalo, tako da nemam problem taj. Ljudi vole u stvari da... Jer vam se jede neko novo voće, hoće i ono biti na vašim slikama? Pa, znate kako, dok... Je li bitna sezona ili ne? Da. Dok ljudi imaju apetita za ovo voće koje se trenutno, koji opticaju, okej. Ako budu imali apetita za neko novo voće, bit će i svega. Meni nije problem da slikam ništa, apsolutno, tako da, šta god, bit će. Da li je to ulje na platu? Da, ulje je sve, ali najviše volim platno, mada radim na lesonitu, na šper ploči i tako. Kako planirate, kako se uopšte planira izložba? Morate da imate određeni broj slika ili... Kako da ne. Mora da se, zavisno od prostora gde se izlaže, mora da se napravi određen broj slika, tematski da budu. To je jako puno posla kod jedne izložbe, zaista to je jedan rad koji zahteva tu i menadžera, mada sam ja za sad samo svoj menadžer i sve samo obavljam, organizaciju svu ja završavam, tako da je to jako naporan posao. Ode napraviti slike, da pripremiti prostor, naći prostor, pripremiti prostor, ištampati kataloge, obavestiti ljude, skupiti, poslužiti sve, znači prosto nije lako, ali ništa u životu nije lako. Niko nam nije obećao da će nam život biti lak na početku. Mi u Pazovi imamo odličnu galeriju. Odlično, stvarno. Znači, bilo lepo da doćete malo i do Stare Pazove i da gledalci pogledaju vaše izuzetne slike. Hvala što ste bili moja gošća, želimo se najbolje i doćete mi opet. Hvala vama što ste me pozvali, hvala na ovom poklonu, evo ja ću pokloniti vama ovu sliku, pošto vam se jede, jedemo vam se breskve. Poslužite se, izvolite. Lepo. Dragi moji, uživajte uz emisiju U ritmu grada. Pozdravljam vas puno, vaš brat Marko Vodila. Ćao se. Poštovani gledalci, Vukašin Grčić, moj vaš gost, talentovani šahista iz Nove Pazove, dobro mi došao. Dobro večer, bolje snaš. Tri puta prvak Vojvodine, kako ti to uspeva? Pa, kad vežbam, onda postignem dobre rezultate. Prvi put sam postao 2014. godine prvak Vojvodine, drugi put 2015. i sad 2017.
napornim radom i može tako da ti rezultati se postignu. Dobro, koliko je potrebno da se vežbaš? Pa, kako ti vežbaš? Kako se spremaš za to? Pa, trebalo bi od 2-3 sata kući da se vežba samostalno i sa trenerima isto da se vežba. Ko je tvoj? Ili imaš svog trenera? Sad imam velemajstor Branko Tadić, sa njim radim. A pre toga sam radio sa Slavkom Azarićem i Urošom Petakovim, kojim sam zahvalan jer sve ovo što sam postigao, većinom su oni zahvalni. Jel tata vozi ili i pomaže u šahu? Pa da, i njemu sam zahvalan pošto treba mnogo truda i vremena odvojiti za moje uspjehe i za moje vežbanje šaha. Prvo sam trenirao u Banovcima i svaki trening mi je tamo vozio. Po 3-4 sata smo tamo provodili. To je dosta vremena koje on gubi zbog mog šaha. Sada idem u Beograd i to je isto dosta vremena. Šta je u Beogradu? Kako misliš? Šta je u Beogradu? Pa na treninge. A treniraš u Beogradu? Da, sad. Sad posljednjih par puta sam krenuo sam da idem autobusom, tako da... Dobro, 14. je godina. Da. Ovdje vidimo i pehare. Tvoje trofeje, gde si ih sve osvajao, se sećaš, pa, piše? Da, pehar sam osvojio na prvenstvu Srbije. Tu si igralo ubrzano prvenstvo Srbije. Nije, znači, to je tempo 15 minuta. 15 minuta imam ja. Tako mora, ali tako? Pa da, 15 minuta po igraču. Znači imam i ja i protivnik po 15 minuta za celu partiju. Trofej sam dobio za najboljeg kadeta u opštini Stara Pazova. To je bilo pre neki dan. Onda pehar sam dobio na turniru koji je jedan od najjačih u Srbiji. Isto sam bio najbolji kadet, to mladinci do 14 godina. Ovaj pehar je onda za prvenstvo Vojvodine, to se održalo sad u Subotici od 9. do 13. januara. Tu sam bio prvak Vojvodine do 16 godina. Dobro, te medalje koje imaš? Pa ova medalja je za ovaj turnir, a ova je sa prvenstva Srbije. U tom trenutku kada si u igri, moraš da si staložen, miran, pa da, možeš li ti to? Pa, moraš. Da sad uspijem. Treba dosta koncentracije jer ako partija traje 3-4 sata, to je naporno. A kada jesi nekada i gubio? Pa jesam, naravno. Kako se osjećaš kada gubiš? Pa, nije mi prijatno, ali... Tešiš sebi bolje. Da će sljedeći put bolje, biti bolje. Da. Je li ima razlike kako počinješ sa ovim figurama ili sa drugim figurama? Je li to nebitno ili bitno? Pa, je li imaš nešto? Bitno je. Pre svaku partiju ima priprema za protivnika. Pogleda se šta on igra, kako igra, sa trenerom i onda posle igra. Znaš li unapred nešto o protivniku? Ili pa da, pošto ima i partije na internetu i onda pomoću njih se isprema. Jer kad vidim kako igra, onda namestim igru kako meni odgovara. Imaš li nekog idola posebno kojeg bi volio da si kao ti? Pa, ne znam. Niko posebno? Pa ne baš. Domaćeg, stranog, ne? Ne. Ti si sebi sasvim dovoljan. Je li još u nekoj porodici majka, otac, sem oca, ili još neko igra? Bliže, pa, dalja rodbina, ti si jedini šahista? Ne, jedino ja igram. Šta smo rekli, šta nas čeka u narednom periodu? Pa sad ide prvenstvo opštine. Ja sam 2016. postao prvak opštine, najmlađi u istoriji na našim prostorima. Posle toga će ići ovo prvenstvo Srbije, pa posle ćemo vidjeti šta ide. Jer svaki put moraš po nekoliko sati da vežbaš, da radiš? Pa da, da bi postiglo najdobre rezultate. Šta je najvažnije u šahu? Staloženost, vežba? Šta je po tebi najvažnije? Pa... Biti strpljiv u tom trenutku, pa, razmišljati o igri. Da se održi koncentracija tokom partije. Naravno i vežba, bez vežbe ne može ni da se postigne dobri rezultati. Ti ne možeš da predvidiš kako će protivnik? Pa ne mogu, pošto on isto može tako se spremi i da mi iznenadi da odigra nešto drugo što nisam očekivao. U tim trenucima kada možda gubiš ili pobeđuješ, kako se osjećaš? Pa, kad pobeđujem, to mnogo mi je drago i tad se osjećam baš dobro. Dobro, kada izgubiš? Prožiš ruku protivniku? Pa da, jesam malo razočaran ili nesrećan u tom trenutku, ali prebolim pa posle idemo dalje. Hvala pošto si bio moj gost.
prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Nećeš biti instruktor vožnje, pretpostavljam. Nadam se. Bićeš šahista, mada i jedno i drugo može, zašto ne? I želeo bih samo da pozdravim svog direktora, sekretara i razrednu Zorku Bijeljac, koji su mi isto, kada sam trebao da izađem iz škole, sve to uspjeli, dopustili. Dobro, lepo, i mi ih pozdravljamo. E sad da mi završimo partiju, sad kako li mogu napred ili nazad? Možete, tako jedno polje, da? Da, jedno. Jedno polje, dobro, ajde se ti šta ćeš. Šta sad ja mogu još? Možete. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, novo, mezoterapija kose, mezoterapija lica, dijamantska dermoabrazija, holivudski sjaj, mezoterapija tela, redukcija celulita i lokalizovanih masnih naslaga, Ćirila i Metodija 26 i Ćirila i Metodija 15, lokal broj 2, 310 052 063 82 11594. Salon lepote Mimi. Hvala što ste ovoga četvrtka bili sa nama. Gledamo se sledećeg, 2. februara, u 18 časova sa novim temama i gostima. Pogledajte nas i u repriznim terminima u petak i subotu. Veselo srce, pola je zdravlja. U zdravlje i svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.